informatika, da nešto što je trenutno kod nas najtraženije posao, jel da svi vole da studiraju informatiku i te elektronske medije i sve tako, e, zamislite u Francuskoj, to već nedovoljno tražen posao. Tako da, da, bez obzira na to što je on degradiran u tom smislu da od sada prazni samo tanke i što se tiče sati kao sluši, jer da vam u tolikom običnom poslu u kojoj nalazi radost i vedrini i suštini, ono što njega pokreće je slav koji se ljudi na njih više ne dobro da odgovara misliti. I tu je, recimo, rekao da smo odakle krenuli da raspećemo te rik, nema zaista se, da vas vidite pogledat, to je ono, teško ćete naći osobu koja će vas iskreno saslušati, a da ne krene odmah da priče sam o tom problemu. Znači da vas ne sasluša samo tako rej da radi. Zato da ove tu smo neke krenuli da tučno pogledali taj rik, imao je on radi za transformacije tokom procesa, na kraju smo završili jednog tako mršavog, sučuravog tipa koga posto svi tako je dobro.